komponentu ružnog, da vidimo o čemu se radi. Pogledajte ovu ženu. Ako je danas nešto teško da poljoprivrednik nađe, to je prava žena. Domaćica, vredna, radna i uz to mlada. Buraj Brankica brine o mužu, njegovoj majci, petoro dece i 17 mlečnih krava. Sve to u Nikolincima kod Plandišta. Ovoj štali prilično primitivno i sve mora da se radi ručno. Krave su na vezu, ali nema mehaničkog izđubravanja. Kompletnu brigu o životinjama i čišćenu muži, a radi se i o velikim količinama mlijeka, radi Brankica. Muž je tu samo da spremi stočnu hranu, a štala je njena briga i odgovornost. Nikolovskom Dejanu je ovo drugi brak, ima dvoje dece iz prvog i troje u drugom sa Brankicom. Dečice su preslatka, evo vidite dvoje rođene braće, Mihajlo i Veljko. Jedan ima tamnu put, a jedan je svetao kao Norvežanin. Isti su ima majka i otac, ali je Veljko povukao svetle oči i put na baku, a Mihajlo više liči na majku. Važna je sreća i porodica. Kada je za decu i težak rad, je manje težak. O tamnoj strani tog teškog rada govorimo za koji minut. Pa suprug, ja bih rekla da radi teži posao, dobavlja hranu, a ja sam u kući oko dece i u štali obavljam posao, tako da ja kažem da je moj lakši posao, a nije ni to lako. Sa decom, sa 17 krava i pratećim junicama, teladima, treba to postići, ali ja se trudim. Trudim se i ne predajem se, ali sve je to, kako bi rekla, nemam neku ni volju kad ne mogu da naplatim. A jesam, inače, kako to kreće? Prvo doručak deci, što se kaže, pa onda muža? Pa ne kreće tako, nego kreće iz kreveta u kupatilo, pa u štali, pa onda se budi jedno dete, pa budi drugu decu kad idu u školu, sad su na raspustu, pa onda se dalje sređuje štala, prvo pomuzem, pa decu kad treba šaljem u školu dvoje, ovo ostaje sa mnom, onda čistim štalu, dalje hranim, pojim koje treba, i onda ide u kući. Kuvanje, spremanje i ostalo. I tako do večernje muža, onda muža? Jeste, ide na podne, isto se hrane krave, pa onda i poje čisti da bi mi bilo uveče lakše. Pa sami čistite štalu sve? Sami, kolicima, lopatom. Ne, supruga se bavi sa štalom i kravama, a ja oko pripreme hrane. Kako se snalazite za hranu? Da li imate državne zemlje? Kako je kvaliteta ta zemlja? Pa, imamo ucrka, seno spremni ovdje, čekaju? Imamo nešto državne zemlje, dobili smo hektar po grlu, međutim to je užasno loše kvaliteta, tako da nije skupo plaćena, ali je i jako loša. Uglavnom sejemo lucerku, kukuruz i što je potrebno za stoku. Znači nema viška zemlje da bi sejali nešto drugo, nego uglavnom samo za stočnu hranu. Kakav je život prave žene na selu, žene koja je stup porodice, to ste čuli. Dok danas svi nešto štede decu, porodilje se drže pod staklenim zvonom, Brankica je, a vidite kako je to jedna snažna, lepa, rumena žena, radila sve ove poslove i čistila štalu i muzla krave do nedelju dana pred porođaj. Njen muž, inače i pored toliko krava, mora da radi još jedan posao, tako da je štala uvek na njoj. Ali to nas dovodi do sljedećeg pitanja, a to je koliko su zaštićene trudnice na selu i u gradu država, kasni sa isplatom trudničkog dodatka i sličnih stvari, ali zašto se neko ne zapita kako to da žene na selu uopšte nemaju trudničko? I sa Veljkom i sa Mihajlom sam isto bila trudna i radila u štali. A sa Mihajlom duže sam radila u štali zato što neće niko da radi. Jedva je naći radnika. Neće niko da radi, niko ne želi da se trudi. A ja kažem da treba raditi i truditi se za decu. I ja imam troje dece, možda ću imati još jedno, ne znam. A Bože zdravlja i... A čekajte, dok ste radili, a kad ste se porodili? Ja sam radila do 18. januara, sam uzla trudna, a 26. januara sam se porodila. Sa Mihajlom rodila sam ga 4 kile, živog i zdravog. I napomenula bi još i to, zato što država se slabo brine o natalitetu i o deci. Su vam isplatili porodiljsko dodatke, koliko dobijete? Pa, ja dobivam mjesečno 10.000 za Mihajla.
i to je dve godine države. Ali ste vratno čekali porodiljsko ne znam koliko dugo, ako ste ga uopšte imali kao gospođa koja radi po nisam, po ne, vi nemate porodiljsko. Nemam ja ništa, nemam ja ni nikakvo pravo. Ja čak pravo nisam dobila ni za dete kad paket, one što opština daje ili koga daje, ja ga nisam dobila. Zašto? Zato što su rekli da se u Hajdučici rodilo od nove godine do vremena, do 26. januara 70 beba i oni su 70 paketa dobili. Meni to ni nije bitno, ja ne rodim decu da meni neko da paket, ja rodim dete za sebe. Ove krave nisu nešto fantastično mlečne, ali to je zato što ih Nikolovski ne forsira mnogo. Što je krava manje mlečna, to je manje verovatnoće da će oboleti od mastitisa. U situaciji finansijskoj u kojoj se nalaze, ovi ljudi ne mogu da priušte prosto da leče krave od mastitisa. I zato je bolje 20 litara dnevno, ali od zdrave krave, nego 30 od bolesne. Eto, jednostavno skup je taj koncentrat i sve to, ta priprema hrane nam je dosta skupa. I onda malo slabije hranimo, automatski manje mleka. A plus toga, zbog raznih tih mastitisa i ostalog, što manje mleka ima... Zdravija krava. Zdravija krava, dugovečnija, barem tako kažu. Ili traju ovde 10 laktacija, recimo? Da, da, bilo je slučajeva i po 12-13 laktacija da izgura simentalke. Međutim, mi smo, imamo 90% je Holštajn, ali planiramo polako na simental da pređemo. Ali kao što se kaže u pesmi, sačuvaj suze za kraj. Ovi ljudi su srećni, sa petoro dece, troje zajedničke, brade, bore se, nemaju para za veterinare. Brankica nikada more nije videla u životu i to je san snova, da vidi i da se okupa u moru. Za to vreme njima, sa petoro dece, jedan biznismen koji ne zna više šta ima, mlekare, rudnike, fabrike, duguje 850.000 dinara. Dok Brankica sanja da vidi more, neko se vozi jahtom i može da letuje na Maldivima. I taj neko ovoj sirotinji sa petoro dece duguje 850.000 dinara. To je dug koji ima šabačka mlekara prema Brankici Dejanu. Mleko sam isporučivala šabačkoj mlekari koja mi nije platila, mleko koja mi duguje od 27. aprila do od 15. novembra do 27. aprila, ja sam se zabunila, 850.000 dinara koje meni vrlo, vrlo znače i kad se setim para, Bog mi se i zaplače. 850.000 dinara, znači vama koji živite u ovoj kući, duguje gospodin Bogićević, vlasnik šabačke mlekare, ili tako? Jeste, kuća je stara, deca su mala, radi se da bi se zaradilo, država nas ne podržava, ne brine niko ko nama duguje, ne tiče im se jednostavno. A šta vi kažete na tu informaciju, postoji neki zakon da mora u 60 dana roka da se plate sva dugovanja. Koliko je prošlo dana, odnosno godina od toga da vama šabačka mlekara duguje i vi ništa? Prošlo je godinu i par meseci, godinu i po dana tačno je prošlo. Oni nama niti se javljaju, niti dinara su nam dali. Da su barem 1000 evra isplatili, da se barem nadamo nečega, ne nadamo se, jednostavno briga ih. Oni su naše mleko od mojih krava, što sam uzla krave i hranila, krava ne zna da li on meni platio mleko ili nije, ona traži da jede. Jeste razočarani ovako? Jesam, razočarana sam i suze su mi pošle kad se setim para, jer ja drugi posao i da hoću da radim, ja ne mogu. Ja nisam škole dovoljno završila i ja to moram da radim, što radim. Jednostavno, mislim da oni to nikad neće da isplate. Mislim, fali nam i previše nam to fali, ipak je to 6.500 evra, ali šta da radimo, šta im mi možemo, ne možemo ništa. Kad bi država malo tu pomogla nešto, ali niko ništa. Država ne mora da daje subvencije, mada je dobro kad ih daje, ali mora da obezbedi pravdu ovim ljudima. Da li je pravda da neko otima od sirotinje i od ove dece? Snove ne samo novac, nego, na primjer, snove da odu na more, pa čak i neke običajne stvari, na primjer, pošto nije imala para, Brankica je morala sirom da plaća za vrtić. Neko ko posjeduje sve što može da posjeduje, neka plate što su dužni, a onda neka izigravaju velike biznismene, kriminalce, ekonomske magove, šta god žele, ali ne preko leđa sirotinje.
Da, eto, videli ste, ostavljamo sud konačni vama, ali nastavljamo da govorimo o mleku, jednom od najvažnijih proizvoda u Srbiji. Sa nama gospodin Goran Stoparić, direktor sirovinskog sektora, najvećeg otkupljivača mleka u Srbiji, Imleka Subotičke mlekare, i direktor, što je još važniji u ovom momentu, radne grupe za praćenje kvaliteta mleka Vlade Srbije. Gospodine Stopariću, znate koje je najvažnije pitanje sada, šta će biti sa aflatoksinom? Razgovarala se protekle nedelje, imate najsvežije informacije, praktično ste u petak završili i sa tim sednicama i ostalo. Šta je zaključeno na kraju? Jedna ispravka, samo ja nisam direktor